konkurenciju nakon utakmice 10. kola Superlige između Vojvodine i Napretka iz Kruševca. Krajnji rezultat 3-1 za Vojvodinu. Tim povodom stanu su šef Kruševca Napretka Nenad Sakić i vrštac dužnosti šefa Kruševca Vojvodine Mladen Buvač. Prvo ćemo čuti gostujućeg šefa struke, gospodinu Sakić, vaše viđenje utakmice. Izvolite. Hvala. Dobro večer svima. U prvom poluvremenu mislim da smo bili ravnopravan protivnik u najmanju ruku ekipi Vojvodine. Imali smo neke situacije koje smo morali da bolje rešavamo. Nažalost, nije nam pošlo to za rukom. U drugom poluvremenu primili smo taj prvi gol posle jedne naše greške, ali to je ono što nas prati već duže vreme, da iz prve neke male greške protivnik nas kazni. Posle toga brzo smo primili drugi gol. Posle toga pokušali smo nekim izmenama, primili smo ubrzo i treći gol iz penala, tako da zaslužena pobjeda Vojvodine, čestitam joj, i nama preostaje da se koncentrišemo na naredne mečeve. Imamo jako zgusnut raspored, u sredu već Partizan, za ostale utakmice, zatim Mačva i Crvena zvezda. Kvalim se koji sami sad i domaći šešće, izvolite. Dobro večer svima. Želao bi pre svega da čestitam gospodinu Sakiću, njegove ekipi na fair, korektnoj, dobroj utakmici i da im poželim bolje rezultate nego što je bilo večeras. Lično mislim da smo odigrali, opet kažem da je, kao u najavi sam rekao da je svaki dan bolji od prethodnog, opet smo napravili neki pomak i u igri i u odnosu, i to je rezultatski na kraju se isplatilo. Dobro je što smo na vreme postigli, ajde da kažem, u drugom poluvremenu. Prvo poluvreme smo igrali strpljivo, tako smo počeli i drugo, i čekali smo da se otvori neka greška kao što se desilo od protivnika. Jako smo dobro pritiskali njihovu zadnju liniju, organizovano, momci su se stvarno potrošili i to je ono čime sam zadovoljan. Prvo obraćanje pred utakmicu protiv Mačve sam najavio da stvaramo kult domaćeg terena, i to se i danas potvrdilo, da nikom neće biti lako na Karađorđu, to jest biće svima jako teško. Ne treba da budemo u nekoj euforiji, treba da se pripremamo za narodnu utakmicu, to je kup utakmica protiv Dinama iz Pančeva, i da uđemo maksimalno ozbiljno, jer svaka utakmica nam je krucijalna, svaka naredna je najbitnija. Ne bi nikog posebno istakao, kao što nikad ne radim, ali danas ću morati. Stvarno, svi su bili fenomenalni, ali danas je štopera igrao Veselinović Raša. Ovo je debitanska utakmica bila za njega i mislim da niko, ako niste znali, niste ni primetili, rekli bi sjajan štoper, 20 i nešto godina, siguran, stabilan, pametan, dobro čitanje igre, dobra igra, samopouzdanje na visokom nivou. I dobili smo puno večerašnjom utakmicom. Samo ću još biti kratak, ne bih da zadržavam. Ono čega se stidim, što nisam u prethodnom periodu rekao, stručni štab, pored mene se nalazi Goran Šaula, Milan Belić, kondicioni trener Sale Janković, Marko Kuriđa takođe koji radi s njim, kondicioni trener Boris Nać, trener golmana, Dragan Vukićević, da ne nabrajam dalje, sekretar stručnog štaba u timu, generalno ljudi koji su bliski, slačionici, svi smo kao jedno i to se negde i vidi. I kažem, nadam se da ćemo nastaviti u narednom periodu isto ovako. I još jedno, stvarno veliko hvala svim članovima stručnog štaba, jer su jako značajni, malte ne, svi smo jednaki, tako da hvala vam. Hvala se, predvođuša. Da li imamo pitanja? Gospodine Sakić, ste mogli da mi malo iskomentarišite igru odbrane? Ajde ovaj penal što se desi Miladinoviću, pogodi ga u ruku, pogodi ga, tako što se desi. Ali opet zatvaranje, znači opet primamo gol kao protiv Čukarička. Oba ona gola koje smo primili kao onaj što smo primili prvi protiv Čukarička. One bombe neodbranjivi su, tu golman nije krije, ne može da brani udarac sa 20 metara koji ide u Raška. Znači to nema... Prvi, kao što sam rekao malo pre, znači prvi gol je plod naše greške. Bili smo u široko ulasku u igru, hoću da budu bekovi široko, centralni bekovi takođe široko,
Nažalost, ne znam ko je pogrešio, odigrao je pas koji su oni presekli, odigrali loptu u dubinu i postigli smo gol. Ali, kažem, ja sam rekao i mojim igračima pred utakmicu i već duže vreme nam se dešavaju te stvari i rekao sam da moramo te stvari, rizične stvari, da svedemo na minimum. Jednostavno, takav je period koji jednostavno se ne napušta i iole neku grešku, sopstvenu grešku protivnik zna da kazni. Kod drugog gola, zaista ne znam, mislim, šut je bio odličan, tako da je pogodio, vjerojatno je trebao neko da izađe u blok, ja ne mogu sad da, jer nisam, moram da pogledam situaciju da bih ti konkretno odgovorio, ali vjerojatno je neko trebao da izađe u blok. Treći gol, opet, greška, nenamerno, naravno, ali dešava se. Trebamo suzbiti redove i nastaviti dalje. Još jedno pitanje za vas, to je Đerić. Ulazi već dve, tri utakmice, ne pokazuje ništa, vezuje sada i Sekidika, je slabo odigrao na drugo poluvreme, ali Đerić, prevashodno Đerić, znači... Pa znate kako, kad nemate rezultat, onda bilo koji izbor, bilo kog igrača da stavite je pogrešan. Tako da imate pravo da kritikujete, naravno, da je ušao, da je recimo dao gol, verovatno ne bi to pitanje postavio. Ali to je tako u fudbalu, ja to razumem i samo eto da prokomentarišem. Đerić je bio operisan je tokom leta, imao je trenažni proces, specijalni trenažni proces, vratio se, naravno da još uvijek nije na nivou na kome je bio prošle godine u prvoj ligi, ali eto očekujemo od njega da bolje igra i da pokaže ono zbog čega je doveden. Tako da ima poverenje stručnog štaba i treba da nastavi da radi. Vidjet ćemo. Pratite igre Luke Marković u trejalu? Luke Marković u trejalu? Da. Ja ne, ja lično ne, ali pratim. Imam informaciju. Gospodine Boči, još jedno pitanje samo za vas. Pomenuli ste Veselinović. Ja bih apostrofirao drugog štapera. Sa Ničanjem. Izuzetno je odigrao. Kako je vaše mišljenje? Kažem, svi su odigrali fenomenalno. Prosto Saničanin je već imao dve utakmice i on je prvo superligaški igrač, igrao je u mladosti Zvučana standardno, tako da od njega smo ovo mogli da očekujemo. Raša Veselinović je debitovao. Domaći teren, nezgodna situacija, momak koji ima 18 godina. I zato sam samo naglasio njega, slažem se, Saničanin fenomenalan, Jovančić, Subotić, mogu sve da vam nabrojim. Svih 14 što su bili u igri, ali akcenat na tome da je momak debitovao i da je bio, pokazao se kao jedan iskusan štoper koji ima u nogama mnogo utakmica. I samo iz tog razloga sam njega apostrofirao. Hvala vam. Da li još pitanja? Niko nema, ja sam paljao.